Konferencija je okupila oko 130 nastavnika i profesora fizike iz Srbije i inostranstva sa ciljem razmene iskustava u oblasti nastave. Kako je istaknuto na otvaranju, jedan od razloga okupljanja je i sagledavanje mogućnosti prekogranične saradnje, pre svega u oblasti nastave. Gradonačelnik Subotice Bogdan Laban je istakao da ovaj naučni skup predstavlja izuzetnu priliku da se promovišu duh znanja, upornost, marljiv rad, posvećenost i strajnost vrednosti, bez kojih nema velikih rezultata, principi bez kojih nema uzajamnog poštovanja niti velikih uspeha. Nadam se da ćemo nam se uskoro pridružiti kolege iz Mađarske. Znači, postoji prosto želja da se u jednom širem regionu, pa ako može i na nivou, da kažem, Evrope, sastanu nastavnici fizike, sastanu profesori na fakultetima gde se školuju budući nastavnici i da svi zajedno prosto dođemo do nekih rešenja, da sagledamo zajedničke probleme i da izađemo pred one koji odlučuju sa nekim konkretnim predlozima i poboljšanjima nečega sa čim, verujem, većina nas nije zadovoljna, u smislu znači stalnih reformi i stalnih promjena koje se dešavaju, a koje u velikoj meri idu i na uštop fizike. Grad Subotica je kao suorganizator s velikom pažnjom pristupio održavanju ovog eminentnog skupa. Kada smo donosili odluku o podršci organizaciji i održavanju konferencije, smatrali smo da je izuzetno značajno da se tako istaknu događaj posvećen nauci održi u našem gradu. Smatrali smo da je važno istaći značaj nauke za Suboticu, Srbiju i celo društvo.